Dobar dan, predraže, novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća. Eto, mi se ne čusmo već u stvari, čuli smo se, ali zbog nekih tehničkih problema nisu mogle emisije da budu objavljene. Ove, ali eto, da sad iskoristimo priliku pa da čestitam Uskrs sa tradicionalnim pozdravom, kako to danas moderno kaže, Hristos Vaskrese našim slušalcima i gledalcima. Pa dobro, stižemo mi 1. maj, nemoj da preskačemo i ove druge praznike, tako da čestitamo i ko će da ide na uranak prvomajski i da ponese crvenu zastavu i da se bori za radnička prava. Evo i mi i tu vrstu ljudi ja podržavam, kao i ove što slave Vaskrs. Ti si sad dao jednu zanimljivu temu, da li zapravo sad imamo radnička prava i da li ima zapravo radnika. Ali da to ostavimo za neku drugu priču, nije loša tema, mogli bi o tome da pričamo, ali ja bih eto kad spominješ radnike, ja moram da pozdravim mog autoelektričara, mladog majstora Stefana, koji je, zašto ja to radim, zato što je dečko stvarno dobar i zato što me potpuno šokirao, oni koji su imali problema sa majstorima, sa kolima, sa majstorima po kući i tako, znaju da naći dobrog majstora i da tebe taj dobar majstor ispoštuje i da ti uradi nešto u razumnom roku je danas skoro pa nemoguće, bez obzira na veze, vezice, pa i cenu koju si spreman da platiš, jer ti znaš da sam imao probleme sa kolima pre par meseci i bukvalno 4 nedelje sam čekao nekog majstora da mi to uradi i to je bilo stravično. I mislim da bi se lakše zakazala operacija srca nego intervencija kod automehaničara ili već šta treba autoelektričar i tako nešto, ali evo ja zaista pohvaljam ovog momka koji je bukvalno dan za danom to sve uradio, vrlo pristojan momak, vidi se vredan, radan, odlično radio, brzo i nije naplatio što ove cene razumno, da tako kažem, nije iskoristio priliku što sam u frci pa da me dravi i tako dalje, znači čovjek je svakom čast, Stefane, puno pozdrava i ja voleo bi da ovo ne bude, a moram da to spomenem zato što je ovo zaista kuriozitet, eto, to je, ja mislim da naši gledalci to znaju, da je to, ja sam šokiran, evo, to je za mene utisak svih ovih stvari koje se dešavale u proteklu, ali meni je ovo utisak, znači nazvao sam majstor, rekao si imam problem, rekao je ne mogu danas doći sutra, stvarno je došao dogovoreno vreme, skinuo deo za mene, odnosno naučili smo deo, čim je deo stigu sutradan i došao, stavio, to čovjek otišao na platio, znači prosto nevjerovatno u današnje vreme. Eto, vidiš dok smo stigli, moji predraže, kad su neke normalne stvari u neko normalno vreme, sad nam postaju neobične, da tebi majstor dođe na telefonski poziv i da se ti ispuštio dogovoreno vreme, a ne ono dogovorimo se doćeš utorak u 3, a on dođe u subotu u 7 ujutru, na primjer, i tako neke varijante, pa ti onda dođe da ti odloži da ne znam iduću nedelju ili dve nedelje. Mar, što da ti kažem, ja samo mogu da iskomentarišem na ovaj tvoj, da si počeo ovaj naš razgovor sa zahvalnošću Stefanu autoelektričaru, da pokažemo da smo mi sada u tim vremenima, nažalost, pazi, ja u svakom slučaju te podržavam što si mladog Stefana tako pohvalio i ja bi to uradio da sam na tvojom mestu ili da je nešto slično, da je tako ti uradio neki ili neki drugi majstor ili doktor ili ne znam ko, ali to pokazuje da nažalost živimo u zemlji u kojoj normalne dobre stvari postaju nešto neobičajeno što treba hvaliti. Da smo u nekim normalnim vremenima, ne bi ti ni spominjao mnogo Stefana, nego bi to gledao kao nešto normalno što svi rade. Ali pošto nismo, onda ga treba pohvaliti. Ja se samo sećam kontra situacije, sad se malo gubim kad je to bilo pre par godina, ti si imao situaciju negde u Prijepolju, negde u tim krajevima, da je vozač autobusa koji išao i sneg je bio hladno vreme i troje neke dece su čekale autobus i hteli da uđu, međutim nisu imali karte, sticam okolnosti, nešto nisu pomenuli i ovaj ih nije povezao. Ostavio ih je na tom snegu i otišao. I onda je to bila vest koja se pojavila negde u novinama i neko je malo to komentarisalo i to je bila vest koja je trajala, kao što oni kažu, znaš, i sam u ovoj žurnalistici, jedna vest traje jedan dan, to je čak bilo u svoje vreme dok nije bilo interneta, sad jedna vest traje 20 minuta pa stiže druga. Tako da se taj čin tog čoveka, tog kretena koji troje
prozerle dece ostavio na drumu zato što nisu imali karti je prošla neopažano. Pazi, neopažano. I posle je bio tako neko na nekom od ovih internet kanala kod nas dvojica, pa se vratio na to i rekao je, vidiš u kakvoj zemlji živimo, da su takvi potezi neljudski, da tako kažem, ali i da kažemo neprofesionalni ili ne znam šta, nisu ni za priču, jer nam se to stalno dešava. Jel ti da si imao situaciju kontra, da si naišao na nekog električara, pa da ti je oba, pa da te zezao jedno 5 dana, pa da je onda došao, pa da je uradio, pa da te odro sa trostrukom cenom, ne bi ti to pričao sada, ne bi se mnogo žalio na to, jer je to normalno. Ali evo, čovjek uradi nešto kako treba i kako bi svi trebali da radimo, eto, ti ga hvališ i treba da ga pohvališ, nego kažem ti u pozadini, ja nekako gledam da su nam tužna vremena, kad mi ljude za nešto što je normalno da jedan drugome radimo, moramo da hvalimo. Ali ajde sada da ja ispričam nešto sasvim drugo, ali na kraju možda ima i malo veze. I ako što si ti ovako iz meni na početku imao želju to da kažeš, ja imam sad nešto, jednu drugu priču. Ali ta priča, ja mislim da je malo vezana, ja sam siguran i za tebe, ali i za veliki broj ovih naših slušalaca, a to je jedno veliko pitanje, da li otići u inostranstvo i tamo živjeti ili ostati u ovoj zemlji u kojoj jesmo. To je jedno od pitanja nad pitanjima. I sada, ja se sad vraćam na to pitanje samo zbog što sam juče imao neka 2 događaja koja su me na to naveli da o tome pričam. Da mi se to juče nije desilo, ne bi tu temu pravo da ti kažem ni potezu. Sada krenem sa nešto, pokušat ću da budem što kraći, ali ne mogu. Ali vidiš, ja imam jednog u rodnom kraju mog oca u Hercegovini, sva sreća, imamo jednog entuzijastu koji je napravio veliko, ogromno drvo Vučinića i koje ja imam negde ovdje iskopiranog. I to je, znači, baš se potrudio čovjek dole u korenu, znači naš predak prvi, pa onda se grana na 3, pa na 10, pa na ne znam koliko, jedno veliko, veliko drvo. I sada na jednoj toj grani sada piše moj otac Gojko, pa onda piše sin Predrag, to sam ja, i pored Predraga piše otišao u inostranstvo. I tako ima jedno 4, 5, 6, 7, 8 u onim granama zadnjim koji su otišli u inostranstvo. Znači ja imam, na primjer, dobro, to je drvo gde se pominju samo muška deca, tako se pravi. Sad da ne ulazimo koliko je to ispravno, ali ovaj je tako radi čovjek, valjda po nekim starim tim principima, ali ja na primjer imam 2 sina, Stefana i Aleksandra, kojih na drvetu nema. Nema, oni su od korena tog drveta Vučinića odsečeni zato što je otac otišao inostranstvo. Već sad se mi pitamo da li je to u redu i pošteno, jer sad ja kao neko koji sam žrtva toga da mi deca više nisu na drvetu, mogu da kažem da tu ima i pravde neke. Ne bi se mnogo na to žali. Zašto? Zato što ti, pazi, različito nam je, kad govorimo o toj našoj emigraciji, nikako ne treba generalizovati, jer je to različitost ogromna od jednog emigranta koji živi tamo negde u Čikagu do nekog koji radi u Rusiji na građevini, ili neko koji čisti klozete u Nemačkoj i na 2 mjeseca pa se vrati nazad. To su nam nekako različiti su ljudi. Ali ja sad gledam na ovu emigraciju gde ja nekako pripadam, gde su ovi koji su ostali tamo, gde su i postali su građani druge države. I ova, evo uzmi moja deca, oni slušaju muziku englesku, oni govore između sebe na engleskom, oni istoriju ovu našu srpsku nemaju pojma, znaju samo da im je otac Srbin. Znači, ako ćemo tačno, i oni više nisu, da kažem, ajde, genetički jesu Srbi, ali već su oni građani neke druge države prema kojoj imaju neke rodoljubive osjećanja veća čak nego prema zemlji svog oca. I onda
iz toga zaključiš da to što oni nisu na onom drvetu ima i neke prava. E sad ti se javljam, sad se vraćam na jučerašnji događaj, na dva jučerašnja događaja. Znači, ne volim da govorim, znaš, neke stvari da se neko prepozna, pa valjda ovaj čovjek to i ne sluša i neće da se prepozna, ali ja imam preko puta mene jednu kladionicu koju idem tu i tamo i umereno se kladim i malo se zezam s onim narodom. I upoznao sam mladog čoveka koji tamo radi, izuzetno simpatičan tim, dečko, uvek mu se javljamo, malo prokomentarišemo rezultate i da kažem, malo sam se tako s njim izbližio, uvek se ispričamo, jako simpatičan mlad čovjek. I juče dođem i on meni kaže, danas mi je zadnji dan ovde, kaže, idem sutra, preko sutra, idem da radim u Berlin. Ja onako iznenađen, ili, kažem, šta ćeš da radiš u Berlinu? Da kaže, imam nekog tamo, znaš, iz mog kraja koji je kao neki građevinski preduzimač, da će da me namesti da radim na nekoj građevini, znaš, tamo bit će mi okej. Ja kažem, ja se pitam njega, dobro, jel znaš ti nemački? Kaže, ne znam ni reči. Pa ja kažem, pa dobro, jel misliš da ćeš tamo, ja onako pitam, jel misliš da ćeš da snađeš? Ma kaže, gledat ću da ostanem što duže i da se ovdje ne vraćam. Kaže on meni onako obučen u onu lepu belu košulju i tamo naplaćuje čovjek u onoj kladionici. Ja dođem kući, moram da ti kažem, podijedim onako utiskom, jebote život, da vidi kako nam odlazi narod. Gledaj kako ovi mladi, oni gledaju samo šansu da otrče. I ajde pazi da razumeš nekog koji nema ni da jede, koji crkava pa da ode tamo da preživi, ali ovaj opet radi u toj kockarnici, ima neku platu, a ide na neku građevinu, pazi, u onaj smrknuti Berlin da radi. I pazi, pod uticajem tog, onako to me malo zamislilo, ali što je još najgore, znači istog dana uključim neki od kanala, ne znam da li je neki od ovih anti-Vučićevi ili Nova S jedno ili N1. I tamo je gost, pazi, gost je neka profesorka, vrlo kulturna žena, onako, ajde da ne kažem srednjih godina, da ne budem zrelim godinama, i vrlo, vrlo kulturna, vrlo fina i tako dalje, i njena je tema obrazovanje. I ona je napljuvala ovo naše obrazovanje od osnovne škole do doktorata, sve moguće nijanse, i objasnila da je nama obrazovanje u totalnom kolapsu. I onda je rekla jednu misao, ovako veliku misao, a to je da smo mi, evo ti i ja, da kažemo tako, ti si mlađi, ali evo ta naša generacija sada koja ima decu, da smo mi prva generacija u istoriji zemlje Srbije, generalno gledano naravno, koja je obrazovanija nego deca. Znači, naročito ako uzmeš to opšte obrazovanje, mi smo daleko obrazovaniji nego što su ove naša deca koje su prošla ove škole. I sad ti završavam da ta žena, na moje ovako da ti kažem zaprepašćenje, ovako, onako direktno kaže, sad na kraju završava se taj razgovor u kome je ona stvarno vrlo argumentovano govorila o kolapsu našeg obrazovanja i gde i kako i ko je gde ušao i kako se kupuje i krade i ko su nam profesori i tako dalje. I na kraju, pazi, na moje zaprepašćenje, ozbiljna gospođa kaže, ja preporučujem svim mladim ljudima, ko god može, bežite što pre iz ove zemlje. To ona kaže na televiziji, čoveče, na televiziji. Profesorka. I tako se završi taj program. I onda ja kad sad saberem šta sam čuo od ove žene, pa kad saberem tog istog dana, što bi rekao naš narod, to Bog tako ugađa, voda, da se isti dan desi, kad vidim ovog mog, ja mogu čak da ga nazovem i prijateljem, eto, viđamo se tu i imali smo i zanimljivih tema i sve to bilo u redu, kako ode u taj Berlin, zamisli, baš u Berlin, i to je neka simbolika, pazi, da ode tamo,
I onda pomislim, stvarno, mi smo, pričamo, evo i Ivo Andrić je lepo napisao onu priču, kada janičari, kada dolaze ovi da skupljaju janičare i kad plaču one, jel vešao na Drini Ćuprija, kad one majke plaču i kad je on rekao, kaže, plaču majke i gledaju kako ih deca ginu iz očiju. To ti je citat od Ive Andrića. Znači, mi smo imali nekad situaciju da su nam tu Turci otimali tu decu i da su majke išle i plakale i stizale do Drine, a dalje nisu mogle. A sad imamo situaciju da mi ovu svoju tu decu u stvari, kako bi ti rekao, podržavamo, teramo, da ti kažem, preporučujemo da idu u janičare. Preporučujemo. I ja bih samo završio ovo, a to sam već pričao, da ponovim, meni je šokantno bilo pre jedno godinu i pol dana, znači na jednom od ovih Vučićevih kanala, RTS, znači pokazuje se radosni događaj u gradu Čačku i otvoreno odeljenje neke gimnazije gdje svi imaju kompjuter, znaš, kao neko IT odeljenje što do sada nije bilo. I naravno, tu je bio predsjednik i opštine i susjednih opština i sve na sve da to proslave i onda izjava predsjednika opštine. Evo, kaže, stvorili smo odeljenje, ovdje ćemo da stvaramo stručnjake, pa odavde da odu u Beograd, a odakle u inostranstvo. To reče čovjek na televiziji. Znači, mi pravimo školu, donosimo kompjutere, školujemo tu decu i onda ih šaljemo u Berlin. I eto, morao sam da krenem, kažem ti, sa tom nekom temom, izvini, možda je to mene pogodilo, a jeste, valjda, baš zato što sam sam taj koji je otišao, ali stvarno strašno je, pazi, da ova žena poručuje deci, da misli, kaže, deco, što pre bežite iz ove zemlje. Stvarno smo onda dotakli neko dno dna da dalje ne može, kada pametni ljudi, profesori, doktori, pazi, nije to da su našli ciganku sa Romkinju, sa Kalenić pijace, pored tezge, pa da kaže, ja mislim da treba da se ide u Nemačku, pa to je dobro jedna stvar. A druga je stvar da ti neko koji je profesionalac, koji materiju odlično poznaje, da preporučuje omladini da izlazi. Eto, to sam teo da kažem na početku razgovora, a voleo bi da čujem tvoje mišljenje. A vidi ovako, da ti prvo demantujem tu profesorku, pošto nije baš da smo mi prva generacija koja je obrazovanija od svoje dece, ne bi se ja s time složio. Prvo i osnovno, da se mi ne lažemo, i naše škole su u odnosu na one prave, stvarne gimnazije koje su nekada bile, ove su bile, ajde kažemo, smešne naše. Jednostavno obrazovanje se od kako se ono klasično nemačko, sad ono ko se bave time znaju, znači imamo klasično nemačko obrazovanje čiji smo mi ovaj deo bili do pre 20. godina, ono se urušava već jedan dugi niz godina i decenija i ništa nije neobično. Drugo, pa i oni prvi koji su dolazili iz sveta, koje su slali u 19. veku, oni su zapravo manje znali od svojih roditelja, znaš, znali su neke, kako da kažem, zadojili su ih tom nekim zapadnjačkim idejama, ali zapravo su manje znali u realnom životu, realnim odnosima, realnim stvarima nego svoji roditelji. Znaš, tako da ne bih se ja složio da su mi prva, nije, to je, kako da kažem, to je prosto nešto što je konstantno ili stalno ili permanentno, kako da ćeš tendencija da se unižava znanje. Znaš, drugo, nisam je ubeđen da je na tom zapadu da oni dobijaju nešto spektakularno mnogo više. Naravno dobijaju, da se ne lažemo, ali da je to sad nešto onako baš spektakularno, nije, brate, vidi, nekada ti se sjećaš u tvoje vreme, moje vreme, ako hoćeš da postaneš doktor nauka, da zanemarimo ove naše gluposti, da ti kupuješ doktorsku diplomu sa par stotina ili hiljada evra, odnosno doktorsko zvanje, nekada je to i na zapadu bilo teško. Znaš, sad sa onim PhD-om i tako dalje, to se relativno, kako da kažem, i to se na zapadu relativno lako stiče, znaš.
drugu zahvaljujući centometriji, bodovanju i svim ostalim problemima koje imamo, jednostavno nivo obrazovanja je opao. E sad, neke struke idu do perverzije, kao danas što gledamo taj IT ili tako veštačke inteligencije i sve ostalo, a neke druge struke objektivno stagniraju i ne pravi se ništa specijalno, ništa se veliko ne događa. Tako da, jer prosto je, agenda jeste ta da treba porobiti određeni deo čovečanstva. I šta će tebi, kako zove, obrazovani robovi? Naš obrazovani rob, on ne može da pristane da radi za, ne znam, 20-30 hiljada, ili da, ne znam, sad trenutno, ne znam, na zapadu plaća energente užasno skupo, dok se njegova država bogati na prodaju energente. Tako da, to su neke stvari koje nikome ne odgovaraju obrazovani ljudi. To je potpuno, znaš, vreme prosvetiteljstva je prošlo. Mi sad živimo u jednom mediokritetnom vremenu i to je prosto nekako, kako da kažem, potpuno normalno i očekivano da... Ne znam, ne bih se ja složio s tobom da je sa tom prosvetom da je to sad nešto spektakularno lošije nego što je bilo. Ma nije, brate. Ali jeste nama šokantno, znaš, kad pogledamo, nama je šokantno koliko politička kampanja opao, ali opet kažem, to je jednostavno trend u svetu i ne smatram da smo mi, da mi tu zaostajemo. Nažalost, mi uvek pogrešne stvari uzimamo one prave vrednosti koje bi trebalo da negujemo, nego pratimo te neke loše trendove, što se tiče obrazovanja. Što se tiče odlaska mladih ljudi, pa ja se plašim da će Stefan, taj momak, da će Stefan jednoga dana da se spakuje i da ode, kad shvati da on ovde radi, da se muči, da tamo neko će mu reći dođi bre radi, ovde popravi ove automobile, imaćeš 3000 ili 4000 mesečnu platu, nemoj stediš ovde za 500, 600 ili možda 1000 €. Ali dobro, nadamo se da jednostavno neće, da će još se više mladih ljudi ostajati, jer prosto ne možemo svi ni da odemo, znaš, prosto je matematika, ne, ja to tako vidim, eto. Pa dobro, ajde, ja malo se slažem s tobom, malo ne, ali opet, kada gledam, ajde, ti ja kad treba da porazgovaramo, ja obično pogledam ove najnovije sveže vesti, da ne govorimo nešto bajato, i ne znam da li si primetio da li je danas ili juče u Skupštini jedan od poslanika, ja mislim baš Obradović, pokazao sliku kako izgleda tanjir, kako bi rekao, obroka koja dobije trudnica u beogradskim porodilištima. I to je, jesi pratio taj događaj ili nisi? Pa nisam pratio, ajde reci do kraja. Pa dobro, da ti kažem do kraja, da je on pokazao sliku na kojoj se vidi jedno parče cvekle, jedno parče, ne znam, hleba i jedno parče, ne znam, nekog sira, otprilike. I to izgleda izuzetno jadno i bedno, kao u najgorim, ono, Oliver Twist, sirotištima. I on je rekao u Skupštini da, eto, da je bedno i da bi trebalo da se pojača standard tim trudnicama da bar nešto bolje jedu. E sad tu se javlja da odgovori ova Kisić Kepavčević ministarka i kaže, i ona je odgovorila, možda to izgleda ružno, ali to je zdravo, cvekla je zbog vitamina C, sir je zbog kalcijuma, možda nije dovoljno, ali to je dobro, pazi, ali to je dobro. Pa onda posle toga, u tom istom tekstu, pazi, gde sam ja pročitao, onda je neko, što bi se reklo kod nas na kvarno, pokazao neku našu ženu, Srpkinju, koja se porodila u Nemačkoj, pa je pokazala iz bolnice tamošnje kako izgleda obrok trudnički, kako trudnice uzimaju, šta uzimaju, šta sve dobijaju, šta im je sve omoguće, znaš. Pa ti kad kažeš nije neka razlika i ovde i tamo, s jedne strane si u pravu, jel pazi, prosečan, to ja mogu da, tu sam bar kompetentan, razumeš, ako ti imaš nekog prosečnog, uzmimo, ajde, tvoje zanimanje stomatologa, zubara. Ako on ode da bude stomatolog tamo negdje u Francuskoj, naravno da će da zarađuje 3-4-5 puta više. Međutim, i on mora da ustane rano, i on mora da svakog tog pacijenta radi savršeno koliko god može. I on dolazi kući
krenuo je da radi u 9, a dolazi u 5, polumrtav, razumeš, i jedva čeka da legne, da se odmori, i on ima račune koje treba da plati. E sad, njegova deca imaju najbolji iPhone, a ovdje bi tvoja deca imala neki srednji Samsung, tu nekih bednih razlika ima. Znači, nije tu razlika neka, slažem se s tobom, drastična da ti ideš iz crnog u belog, ali opet kad pogledaš, na primjer, ovih trudnica, pa kad vidiš kako je tamo ova tretirana, a kako ove naše ovdje, i to ih ministarka brani, onda stvarno, kažem ti, malo preneš i na tu stranu da treba poveći. Ali ajde, mislim da smo dosta obradili ovu temu odlaska u inostranstvo, ali to je neka večita tema. To je tema koja će da nam traje i sljedećih 10 godina. Ali vidi, predrežaj da ti kažem, sada prvo toga, pazi, prvo, ja ne bi ulazio mnogo u tu raspravu, ali budimo realni u jedne stvari, to ja, moje su se, Bogu hvala, svo troje djece žena mi se porodila sa njima, znači u državnom porodilištu. Niko ne kaže, postoje porodilišta koje su zaista naša porodilišta koje su na nekom kvalitetnom i ozbiljnom nivou. Sa druge strane, postoje porodilište, poštojete u sistemu u kojem se nas je porodila na tri različite mjesta. Negdje je stvarno bilo sve onako, kako da kažem, zaista užasno, a negdje to je bilo pristojno. E sad što se tiče hrane, vidjeti, kažem, to sad treba vidjeti, to je sad pitanje zašto je to, da li su sve te žene dobijale, da li je te žene u posebnom režimu, znači ne bi se ja hvatio ni toga, nisam tu da branim, mislim da postoji mnogo grešaka i mnogo se nekih loših stvari radi u zdravstvu, ali ne bih teo, znaš, ono a priori, jer mi se hvatamo, znaš, meni je to simpatično kao kako da se porodim, ne znam, u takvom porodilištu. Pa čekaj, bre, tvoje se, bre, baba porazila u kući, čao, bre, kuvali su makaze da prekliku pupčanu vrpcu, koga bre vi ovdje zezite? Pa dobro, ali mi pravimo nacionalni stadion u Surčinu, koji će na kraju da košta jedno 100 miliona evra da bi se propro, za te pare smo mogli da napravimo 600 miliona košta, nije 100, kak je trenik, 600 miliona, a najrađe je puknu milijardu i nešto, kad se svi ugrije. Dobro, ali hoće ti kažem, ti kad se računaš za te pare, mi smo mogli u svakom mestu da napravimo srpskom po jedno moderno porodilište. Ali izvini sad da te pitam, kao doktora, nije, što bi se reklo, nije da se pravim luda, malo mi je to nejasno. Ko god prati ove malo medije, primetio je tu sad s jedne strane izuzetno lepu vest kad to gledaš, znači da su lekari, u stvari hirurzi, koliko ja shvatam, u niškom kliničkom... Za Niš? Da. Neću ti komentarišiti to, neću ti to dokumentarišiti. A što nećeš? Jel ti nije jasno ili nećeš da komentarišiš? Pa, znaš šta, neću da komentarišim zato što ovako, prvo... možemo to posmatramo na dva načina. Vidi, lepo je što su se ljudi trudili i založili se i to je sve ok. I ja to podržavam i to tako treba. Sa jedne strane. Znači, sa druge strane, pazi da dođe ono što je rekla ministarka, ne znam, Beograd uradi 700. Pa dobro, Beograd ima 1.600.000, Niš ima koliko? 300.000, mislim, nemoš se čemu se meriti. Evidentno je da nešto postoji. Znači, eto, to je jedino što mogu ti kažem, postoji nešto. Zašto oni sada, zašto postoji taj sukob, zašto se to tako, kako da kažem, forsira, nemam informacije da bi pričao o tome, tako da ne želim to dokumentarišiti, ne smatram da vidi, bez obzira na sve, opet kažem, ako su se ljudi zaista potrudili, to treba podržati, ne vidim ja razlog da neko pljuje po tome, znači sad, da li su to oni uradili zbog ovih ili onih razloga, što ja vidim da se to po tim nekim komentarima ministarke ove nabacuje, to je sad drugo, znači ja u to zaista neću duđem, opet kažem, ja svaku inicijativu, samu inicijativu da nama bude bolje, treba podržati u svakom slučaju i mislim da je to sasvim ok. E sad, nemam informacija, nije moje struke i ne želim da ulazim dalje u to, jer kažem, nešto je tu čudno, de facto je... Znaš zašto sam ti to pitao? Zato što sam ja već par puta tebi rekao, pošto imamo u glavnom šta će, šta nam je život, neke sumorne teme, i baš sam ja tebi rekao, ajde,
voleo bi da se desi neki lep događaj ovdje kod nas, pa da to nahvalimo, da ne ispadnemo mi neka džangrizala, nego ajde, evo ko što si ti lepo pohvalio ovog tvog autoelektričara, daj da pohvalimo i nešto lepo u ovom društvu. I sad kad gledaš sa strane kad gledaš, znači, kako su oni objasnili, znači, grupa lekara da bi skratila ogromne te spiskove čekanja srčanih bolesnika koji mjesecima čekaju za neke operacije ili intervencije, odlučili su, znači, za vikend da, kako piše tamo, volonterski skrate te spiskove, i čak su i uspeli, koliko vidim, jer je veliki broj ljudi koje treba da čeka to dobio. I sada, to je baš jedna lepa vest da mi pohvalimo i da kažemo, eto, kako ljudi mogu sami da se organizuju, kako mogu da pomognu i kako mogu da naprave neki pomak u ovom sistemu. Međutim, vidiš, i kod ovog lepog događaja ima taj ali i to veliki ali, da sada od toga ispade frka, kako bi ti rekao, neviđena i kungula. I onda, nevezano baš za direktni događaj, sada ne vidimo šta je rekla baba Dana i ovo ono, ali on možeš da, nažalost, zaključiš da ovoj našoj zemlji čak i nešto što je pozitivno i dobro, naći će neko to da zasere, da se ne bi pokazalo kao dobro. Možda je u ovom slučaju ima nečeg takvog, ali eto, kažem ti, i kad se trudimo, ne možemo da nađemo na neki događaj koji je onako čist, pa da ga lepo, na lep način pohvalimo i istaknemo. Znači, nije sporno, gledaj, ja ti opet kažem, ja podržavam i apsolutno svaka ta, skidam kapu kolegama koji su to radile, i to treba tako. I to je, ja mislim da su oni inspirisani onim divnim njihovim kolegom iz Niša, čuvenim hirurgom koji je jednostavno legenda i koji je ušao u legendu i koji je, eto, doživeo da iz svog života postane legenda i posle smrti, znači, se njemu murali, pišu pesme i tako dalje. I meni bi bilo drago ako su oni zaista inspirisani njegovim delom da tako postupe. I opet kažem, slažem se s tobom, znači, svaku tu inicijativu samoorganizovanja da nama svima bude bolje, ja to podržavam i apsolutno. Sad, zašto je došlo do napada, to je sad, znaš, misterija u kojoj se ja ne bi dubljivo, zato što imam neko svoje mišljenje o tome, ali nemam, znaš, informacija više da bi mogu ozbiljno da kažem, ja, slušaj, to je tako i tako, znaš, a sad, to što ti kažeš, jeste čudno, to ono što je rekao malo pre, znači, zaista jeste malo čudno da kreće napad, zašto se to dešava, da li je to, znaš, šta je procena, pazi, vidi, možda je to deo, znaš, neke igranke, možda su oni u nekim, kako bi rekao, ajde pretpostavljam, možda su u nekim tim, intervencija nas zaobiši neki lobi, pa sad im se taj lobi sveti preko ministarstva. Znaš, mi smo Dani pričali već ono kad je bilo oko zabrane pušenja, da Dana jeste vrhunski hirurg, znači zaista jedan vrhunski stručnjak u svom poslu i to je nemerljivo, međutim, istina je da ona ima neke čudne poteze od kako se ubacila u politiku, i to je istina, tako da, ne znam, prosto ne bi se u to upuštao, kažem, nemam informacija. Eto, pozdravljamo i podržavamo svaku samu inicijativu doktora koji su to uradili, to je baš lepa gesta. Sad, zašto ih napadaju, ne znam, prosto ne vidim, kako ti kažem. A dobro, Nenad, ajde sada da lepo pređemo na malo drugu temu, jer si rekao da je ovo malo čudno. Pa ja sad tebe da pitam ovo... Samo je čudno, ne znaš, nemoj komentariš... Ne, ali pazi, da li je tebi sad ovo čudno? Neko ti radi krabe, pazi, ti ljudi, rad tih ljudi košta. Operacijna sala nije to kao, ne znam, ono, trafika pa odeš kupi cigare, znači to je ozbiljna priča, znači to su timovi ljudi, znači to je cijela jedna mašinerija koju treba pokrenuti, i to košta. Znači neko tu radi volonterski, ne naplaćuje, onda mi je to, znaš, sad ti pljuješ po tome, znaš, meni je to zanimljivo, razumeš? Zato kažem, čudno mi je, ne znam. Ajde, izvini da se sad povežam ako ti je čudno, ali pazi, da li je tebi ovo čudno? Mi, koliko ti pratiš i ja, znači mi smo sada u najbratskijim vezama sa dve naše drage države, Albanijom i Severnom Makedonijom, i zajedno smo u Otvorenom Balkanu, i eto, naša tri predsjednika idu čak zajedno i otvaraju vinske te sajmove, druže se zajedno, pojavljuju se zajedno, znači kad gledaš sa strane, mi bližeg nemamo našeg bratskog naroda albanskog i ovog severno
makedonskog i njihovih lidera i našeg lidera. E sad imaš vez, ne znam da si je ti primetio, to nije objavio ni jedan Vučićev novine, prekjuče ili juče, nije važno, znači što bi mi ovde rekli, predsjednica takozvanog Kosova, Osmani ili kako se zove, bila je, znači juče prekjuče, u zvaničnoj poseti Severnoj Makedoniji, dočekana je sa himnom, sa svim državnim počastima, ljubljenjima i tako dalje, što bolje može, i izjave su bile da je to bratstvo veliko dve susedne države, Kosova i Severne Makedonije, i Osmani se, ili ja mislim, ne znam kako se zove, ja mislim da je Osmani vratila se u takozvano Kosovo, takozvana predsjednica. I onda, zar nije to sad i to malo čudno, pazi da tebi najbliži prijatelj koga imaš kao najvećeg prijatelja dočekuje Kosovo koje ti smatraš delom svoje teritorije, da tako kažem. Pa na to ipak da dodamo i vest za ovo glasanje za ulazak u Savet bezbednosti Kosova, da je i tu naše drugo oko u glavi, jel tako, Crna Gora za to glasala. Da li je to čudno ili nije? Vidi sad, čovječe, ja ne znam šta ti mene pitaš, ono što su mi već odgovorili samim izborom Jakova Milatovića. Mislim, od onih, kako se zove, od onih litija koje ovde veličaju, ne znam, to je sad neko čudo bilo, narod se probudio, tralala, mi pričamo jedno te isto, kako se zove, da tu promene nema. Znači, mislim, znaš, i ne znam, što su sad nešto šokirani, eto što čovjek koji, vrate, kome je prijatelj, onaj, kako se zove, Boris Johnson, koji se tamo slika sa ovim Macronom, koji je završio te evropske škole, i sad odjednom, kao si šokiran što on je Evropejac, mislim, ne znam, i što nastavlja tu neku, kako da kažem, naraciju, i on jednog sekunde nije rekao, povući ćemo priznanje Kosova, znaš, mislim, ja to pričam već godinama, znači, kakve li ti je, bre, čovječe, kad je došao, bre, Amfilohije, rekao, ajde, bre, terajte, bre, da povučemo priznanje Kosova. Ne, brate, čovjek se bunio zbog love. Sada nam priča je bila zbog para, kakve, bre, crstvo, kakve gluposti, bre, samo to nama serviraju non stop, znaš. Tako da je meni to ništa nije neobično, što se tiče Montenegrina, ti ja smo to, čini mi se, u prošloj pretošloj emisiji pričali, i dobro, to je okej, to je njihovo pravo, na kraju krajeva izabrali su da nestanu, poštujem, nestaće i to tako ide. A što se tiče Makedonaca, vidi, bre, pa Makedonci imaju koliko procenata, bre, šiptara dole, to je, tamo ti je šiptarski, ono, mislim, zvaničan jezik. Znaš, zamisli da se oni sad, kako se zove, su oni imali onu pokaznu vežbu pre par godina kad su imali digli revoluciju i potpuno paralisali Makedoniju. Znači, oni ne mogu da, ne može drugačije da, kako da kažem, da postupi nego tako. Tako da nije to meni ništa neobično. Ne znam što si se tako iznenađen, što su oni primili, na kraju krajeva oni su priznali, jel tako, Kosovo kao državu, ono lepo, mislim. Opet iste priče, odlučili ste da nestanete i treba da nestanete, ne postojite, nebitni ste, potpuno izmišljena ste nacija, kao i Montenegrini. Dobro, to je vaše pravo, poštujem, nestanite, braćo. Znaš, nemam ja odnos prema tome nikakav, apsolutno, kažem, poštujem njihovo postupanje i tako treba, verovatno. Pa imamo li mi nekog uopšte koji je na našoj strani u ovom belom svetu? Pa znaš što je meni problem? Meni je problem što mi nismo na svoj strani. Znaš, kako nas drugi gledaju, pa svako ima svoje interese, mislim, znaš, sumano to je, kako bi te rekao, i među ljudskim odnosima, kako beš ono, mi jesmo braći, ali nam kese nisu sese. Znaš, to je, ako to postoje na nivou, kako kažem, ljudi, onda što je to problem što postoje na nivou nacije? Mi smo u ovom trenutku, znači, okupirana teritorija, jednostavno u nekom, kako da kažem, u nekoj fazi opadanja moći i prosto svi gledaju da se okoriste i to je normalno, to je istorijski proces koji je neminovan. Sad, u jednom trenutku, ne slažem se ono malo pre što si rekao, dotakli smo dno, nismo, ja mislim da još ima da se putuje do dna. Dok to ne uradimo, dok ne dotaknemo dno, neće doći do poboljšanja u smislu globalnog, znači da mi sami shvatimo da moramo se osloniti na sebe, da radimo na sebi, upravo ovo što smo malo pre spomenuli, znači neke same inicijative da se ljudi organizuju, da
da ljudi čine na tom svom nekom mikrom planu, znači da ste komšije u zgradi ili komšije, ne znam, ovu naselju ili nebitno, da činite da vama bude bolje, da ne očekujete da će država da ti pomogne ili neko drugi. Neće, brate, država, eto, bavi se velikim projektima, kao što si rekao, taj nacionalni stadion, ne znam, razumeš, neće, ona se bavi nekim vrtićem u nekom, razumeš, mjestu, mislim, oči do određenog nivoa, preko toga to je nemoguće, razumeš, tako da mi imamo te iluzije o tome da će neko drugi stalno da nam sređuje probleme, neće, dok mi sami ne promenimo način razmišljenja, dok sami ne počnemo, jer smo od 1903. na ovamo, a pogotovo od 1945. godine na ovamo, uljuljkani u to da znači da tebi neko drugi nešto rešava, znaš. Pa eto, opet da se vratimo, ja sam pričao te teme, primjer toga ti je naš selo. Ti sad seljak neće više da proizvodi hranu, i ode na kvantač i da to kupi. On to neće da pravi. Čovjek živi na selu i ima neku pasticu, pola ara, čisto onako da ima mladog luka, mladog krompira, neće se bavi dalje u time što će on kad ide u, ne znam, u neke lance, tamo kupuje jeftinu piletinu, što bi on gajio pile koje njega košta 450 dinara kilo kad u svakoj meseri možda se kupi, odnosno tim nekim velikim uzničkim lancima može se kupi za, ne znam, 200 dinara kilo. Budimo realni, razumeš, to je realnost. I zato smo došli do toga da nam je luk 200 dinara i pritom ne volja ništa, krompir i tako dalje i tako dalje. Eto ti je sve vezana priča. Ali ajde kad si kod tih cena, što bi rekla Olja Bečković, utisak nedelje mi je meni bio, ajde, ja se izvinjavam, kao jedan penzioner koji ne ide tako po noćnim klubovima, po restoranima, nego sam umeren u tome. Ja sam pre dva dana trebao da se nađem s nekom prijateljicom i ona mi rekla da se nađem u nekom kafiću u tamo, nije važno, u centru grada. I mi smo seli tamo i ja sam popio čaj od nane, doduše sa malim kolačićem i medom. Ona je uzela kapućino i flašicu kisele vode i došao je konobar da naplati. To je bilo 880, pa sam ja kao galantan zaokružio na iljadarku, jel tako? Znači, 1000 dinara kapućino, čaj i kisela voda u kafiću u centru grada, 1000. I onda ja stvarno ovako sebe pitam, ti imaš ljudi, ja tu ne spadam, ali ti imaš ljudi onih ili poslovnih ili onih koji su malo imućni ili mlađi, koji idu pa čak i dva put dnevno u kafić, odu pre podne, popiju neku kapućino, pa onda odu popodne pa popiju neku Coca-Cola i uzmu kolač ili tako dalje. I onda pazi, ja ne znam, kad pomisliš da znači dva i po pića i to bez alkohola, ben, nisam uzimao Jameson ili ne znam šta, ako je to hiljadarka, ti vidi da ti samo jednom na dan tako popiješ kapućino sa nekim i kiselu vodu, to ti je 30.000 mesečno. Sada, ne znam, ti valjda bolje znaš te sve cene i tako dalje, ja sam se malo zamislio nad tim kad sam, nije mi, ne daj Bože, sada ja kukam da mi je žao što sam potrošio 1000 dinara, daleko od toga, lepo je bilo, ali kad pomislim da stvarno nas je pregazila ova inflacija, pregazila, cene su toliko porasle, ne samo u kafiću naravno, nego na sve strane, a plate su ostale iste, da ja imam, slažem se, sada počinjem da se slažem sa nekim ekonomistima koje slušam na ovim uglavnom YouTube kanalima, da nama preti stvarno jedna ozbiljna ekonomska kriza, jedan kolaps, ne daj Bože. Ali ko zna, mislim, možda sam ja u nekom drugom svetu, ovi svi drugi žive mnogo bolje, pa ja to sad vidim drugačije, znaš. Pa tebe vadi. Tebe vadi to što si stari čovjek, pa nemaš ribe da vodiš svaki dan u kafanu. To je pozitivno u svakom slučaju. To je pozitivno, tako da ti to jednom nedeljom ili jednom u 15 dana možeš sebi da priuštiš. To gledaj sa vedrije strane, znaš. Da si mlađi, znaš, ko tvoje ili moje deca, Boga mi je bilo bi ti čupalo ovako, znaš, koga si sa sad, ono, jednom u 15 dana jedarka, pa nije mnogo, znaš.
Pa dobro, nije mnogo, ali je stvarno, pazi, uzmimo, upoređuj malo. Evo ti prost primjer. Ja kad sam radio u Australiji, meni je, na primjer, čista, i to radio kao vozač kombija, pazi, znači intelektualan posao, vozio kombi, razvozio neku hranu, to je znači neki nivo ovde, neko koji verovatno bi ovde mogao da ima jedno sad u Beogradu, možda 60.000 dinara, ne verujem više od toga. Tako, da. Pazi, i meni je, pazi sad ovako, evo ti poređenje, meni je sad bio čisto, ostane mi, pored svih poreza i svih sranja, meni je na sat ostane $20. Za $10, znači za pola sata mog rada, pazi, ja sam mogao u McDonald'su da uzmem najveći hamburger, najveći pomfrit i najveći kapućino. To je tamo koštalo $9.99. Dobro, nije baš najzdravije, ali pazi, najedeš se da ne možeš da dišeš, a ovaj kapućino tamo i ovde, valjda u McDonald'su prave onaj pravi iz mašine, one prave, ne, da ti bučkaju onaj iz nekog aparata. Znači, ja sam mogao da se nažderem, pazi, i to sasvim lepo sedneš tamo ko gospodin, za polovinu, za pola sata svoje dnevnice. Pola sata svoje dnevnice. Sad ti računaj da je ovde minimalna, koliko znam, dnevnica dogurala 200 dinara, uzmimo da ovaj vozač kombija, na primjer, ima 300, ajde da ima 50% više od minimalca, njemu je 150 dinara pola sata, kao što je meni bilo $10. Sad ti vidi koliko, pa dobro, može i on za 150 dinara da uzme ovaj 200 grama bureka, ajde ako ćemo tačno. Pa nisam ovo dobro proračun. Ne može da uzme kapućino. Pa dobro, kapućinu možda treba da radi sat vremena, je bi ga za kapućinu. Eto, to je problem. Sad ti meni hoćeš da kažete, bolji standard tamo nego ovde. Pa dobro, to smo znali. Sad je sad tako šokantno. Pa nije, ali nije. Znaš šta, ovde je bezobrazluk. Pazi, evo ja znam cene, valjda neke. Ovde u kafiću, kod mene, na Vračaru je već doguralo da ti je Coca-Cola 295, pazi, 300 dinara Coca-Cola. Ta Coca-Cola možeš da je nađeš, ako nije na popustu, ona je 80 dinara, ako tražiš neka te popuste... Te meni hoćeš da kažeš, da, ali gledaj to sa aspekta onoga ko drži recimo taj kafić ili nešto, koliko on ima, znači koliko je njegova marža, koliko on ima troškova, plaće zaposlene, plaće zakup, plaće sve ostalo. Pazi, to ti je, ti pričaš o odnosu 1:3, neka bude 1:4, a stari kafeđije su imale odnos nikad ispod 1:7, obično je bilo, znači negde u boljim restoranima je bilo 1:12. Dakle, je nekad odnos bio, ja znam gomilu ljudi koji su izašli iz tog posla kada je to palo ispod 1:5, znači po toj tvojoj logici treba da Coca-Cola bude 400 dinara, i on kaže, meni se to ne isplati, ne želim da radim. Pa dobro, ali to je palo zbog kupovne moći ljudi. Dobro, nemoj da gledaš, znaš, nemoj to da gledaš kao sad ti šokiran što si ti kao u Australiji zarađio više, ma pazi majko, znaš, ko bi rekao. Ne kažem da sam zarađivao više nego sam mogao za zarađene pare više da kupim. To je sad stvarno. Ti si ponesen pričom o zlatnom dobu, kako se zove, tako da mislim da si ti jednostavno zanesen s time i ti sad očekuješ da se ovde mi bogatimo stravično i da to sad ne znam šta ti kažem, eto ja sam perverzni ovaj bogataš koji je mjesto da kupi novi auto kada mu se banala neki kvarbo tamo na ventilatoru, da ja sam to popravljao. Znaš, ti polaziš od te činjenice, ne polaziš od druge stvari, da većina ljudi koji ti gledaš po tim kafićima i negde su ljudi koji zapravo se zadužuju, razumiješ. Ja ne znam ko, malo ljudi zapravo, nije da ne znam, znam par ljudi koji zapravo daju keš, rade u normalnim firmama, znači skupaju da bace keš da bi išao na odmor, ali znam većina ljudi sigurno da 70% uzima nekakve kredite da bi išao na odmor, na primjer. I to ti govori o standardu, to ti govori o nekom odnosu, znaš. Ono što je sad, s druge strane, mi gledamo, mi živimo u sredini kao što je Beograd, koji ipak ima i te neke firme jake, razumeš i tako dalje, ali ti, znaš, vrlo dobro pričali smo o tome, makni se malo u Srbiju da vidiš koliko su plate, da vidiš šta se radi za kolike pare, znaš, da je tamo plata od recimo 35.000, brate, to je dekst.
Znaš, ako nas i ti u Beogradu zaista s tih 35.000 nemaš apsolutno da uradiš ništa, mislim, to je, kako ti kažem, znaš, zato kažem to sad, ne znaš šta sad, to je izvaka na pomeni već tema, milion puta smo pričali. Dobro, izvini mene, opet, pošto ne idem, cijela stvar je krenula od toga što ja ne idem kao ti redovno u kafiće, pa me šokiralo da tri sitna pića koštaju 1.000 arka, valjda psihološki to da je bilo i onako cifra ozbiljna za ništa. Ja sam pričao o onoj misli u kojoj mi nije, koji nije bilo ozbiljno. Meni je bio, znači, pred uskrs, jer sam išao u te nabavke, meni je bilo šokantna priča, evo ako hoćeš o tome da pričamo, da sam ja video u mesirama da žena kupuje 150 ili 300 grama kostiju za suk. Na primjer, pritom kosti za supu koštaju recimo 150 dinara ili tako nešto. Eto, to je meni bilo šokantno. Meni je bilo šokantno da jednostavno to me onako malo zamislilo, i to ne jedna žena ispred mene, nego nekoliko žena je tražilo, tipa dajte mi jedno počence toga ili jedno počence toga. Vidi, prošla su i vidiš po tome, znači narod zaista u tim nekim hipermarketima se bije, gura, ono što smo, znaš, pričali smo mi o tome da li je to zapravo bezobrazluk ili zaista ušteda, a eto ja sam, kažem, pred uskrs sam vidio svašta po tim prodavnicama, gde znači ljudi kupuju tih, ne znam, 150 grama mesa ili 200, ili možete mi sećati, ne znam, 200 grama od ovoga, 200 grama, znaš, prosto ti si nekad, ti se sećaš tih vremena, znaš, relativno skoro je uvedeno da si pola ili četvrtina prasete, ali tako, nekad se prase kupovalo na celo, sad više nema ni toga. Pa onda polutka, pa ne znam, četvrtka, a sad već ide, znaš, ono, dajte mi, ne znam, deo od ovoga, deo od onoga, znaš, i sad jednostavno, to ti govori o siromaštvu, ako ti na jedan veliki praznik, kada je tako trebalo i po nekoj definiciji trpe da bude bogata i tako, ti može da izneseš 200 grama nečega ili 300 grama nečega, onda, boga mi, onda to govori o ozbiljnom, kako kažem, siromaštvu. I ono što je meni, recimo, da tako kažem, isto jedan od, ali to već godinama ima, to je da se neke stvari koje su, na primjer, kao što je, na primjer, očetina, jelite na to prosto po prodavnicama, jako se retko i jako teško ih gde se nalazi, i tek ono ponekad, da tako kažem, a sad je vreme toga. Što ti opet govori da smo i tu, da nam je tu podbacio stočni fond i da se to jako teško nalazi, sad će se javiti neko ima u toj toj mesarima. Znam ja da ima u toj toj nekoj mesari, ali to nije rešenje. Čim ti vidiš da danas ide ta piletina da se prodaje ko blesava i eventualno svinjetine, da smo tu stali, da je govedina na nivou, ne znam, ono, mislim, nije ti kupiš prsten, nego da kupiš par kila govedine. To su tužne priče. To je za mene, da kažeš, apropo te tvoje priče, utisak revisti, ipak da li se ljudi napazi neko kupa 300 grama kostiju, mislim, to je stvarno, onda vidiš koliko smo siromašni, to je neka priča. I još jedna stvar, vidim da je cena hleba negde malo pojeftinila, u jednom trenutku je to bilo 70-80 dina, sad već vidim da hleb može se naći oko 50 dinara, što govori da prosto narod tu nije mogo da tako kaže, nije mogo da izdrži, da proprati. Mleko se jednostavno vidi manje troši, jer je užasno skupo isto, znači jednostavno tako i kako je, sad šta da radimo. Bože moj, sami smo birali ove zlatne vremena. Pa evo, ajde Nenade, raspričali smo se, ja sam se umorio, nego evo još jednom da čestitamo svim našim pratiocima najveći hrišćanski praznik Vaskrs, i ona emisija koja je propala zbog lošeg tona. Mi smo malo tad pričali od Vaskrsa, pa samo ja sada kažem da je kladionica preko puta moje zgrade redovno radila na Vaskrs od ranih jutarnjih do kasnih večernjih sati, apsolutno kao i svakog dana, pa je i meni to bio nekako utisak neki da za najveći hrišćanski praznik koga imamo u godini, da ni na taj dan nismo mogli da izdržimo da imamo zatvorene sve te prodavnice, kao što se u Evropi, eto i ti si tad pomenuo, čini mi se u Austriji ili Nemačkoj, da su sve prodavnice zatvorene nedeljom. Nedeljom ne rade, a mi ne možemo da napravimo za jedan jedini dan u godini, to dan Hristovog Vaskrsenja, ni na taj dan ne možemo da napravimo da nam budu zatvorene prodavnice, bar na taj način da pokažemo
kao narod da imamo bar neko najosnovnije poštovanje prema veri pravoslavnoj, a izgleda da ga nema. Pa dobro, da, pričalo se ono, ispričao sam priču iz Mađarske, ali i u nekim drugim zemljama, ali pa dobro, znaš šta, nije to više, sve to deo ove priče sa početka i nekako se stalno provlačimo, slažem se s tobom, to nije više deo ni da li ti veruješ u Boga, da li ti veruješ, jednostavno postajemo društvo, ono što mene brine, to je, sve češće čujem, pa kao, aj nešto, kao pišeš ovo, čitaš, kao imaš sad ove ChatGPT, kao daj, kao bavi se time, znaš, kao nemoj se zezaš, kao što ti, ne znam, ono, pišeš nešto, čitaš, kao sve piše tamo, znaš. Jednostavno, polako živimo u vremenima gde sve postaje instant, sve je jednostavno dostupno, mi smo, čovjek postaje Bog, davno još Niče rekao da Bog je mrtav, živeo čovjek. I to je nekako, ja to vidim u tom duhu, znaš, ja vidim da je, pa ako ćeš da gledamo, da to skomentarišemo onaj jutarnji program, ili tako, koji je to imao, Pink Happy, da su videli više kod Palme, išli kod Karića, ovom onom, znaš, one neke blamaže koje smo imali, pa dobro, to je jednostavno, to je sve u tom nekom duhu, i to je sve deo one naše priče, ili tako, onom, jedan od pet kamenova, baš taj kamen koji je, kojim je gađan Hrist, koji je dospet u ruke ni manje više nego spasioc u Palmi. Sve je to u tom nekom nivou, sve je to marketing, sve je to šljašteće, a sve je to znači puno forme, bez imalo suštine i sve je to ispraznosti, ovo što si spominjao, priča o obrazovanju, sve je to deo toga. Jednostavno, opet kažem, sami biramo, naša odluka je, ne znam, ako se sami ne izborimo za to i sami ne kažemo čekaj bre, hajde probamo da nam bude lepše i da nešto zajedno uradimo, pa neće se obogatiti u tom jednom danu, ne moraš da radiš, da budeš baš toliko mahnit da radiš na crveno slovo, bez obzira da li veruješ ili ne veruješ, poštuj, eto, sad poštuj. Ali, Nenad, ajde sad da završimo, ja mislim sa jednom ovako zanimljivom pričicom. Znači, kad sam bio u Australiji, mi smo naravno tamo imali različite i Uskrs i uglavnom, jer tako i Božić od većine stanovništva koja slavi po onome novom kalendaru. I ja se dobro sećam, padne nam, na primjer, sad ja imam program kad je Božić katolički i meni lepo predsjednik radija kaže, pošto smo četnički radio Glas Ravne Gore, kaže nemoj molim te slučajno da pomeneš ovima da je praznik dobro. I sad ne kažemo ne daj Bože ništa dobro, ali i ne pomenemo, uopšte ne pomenemo da im je Božić zato što je to naš program i to ne pomene. I u isto vreme, pazi, meni se desi da sam ja tad svašta sam u životu radio, pa između ostalog radio sam sa nekim našim tipom neke renovacije stanova, što bi se reklo. To bilo dobro plaćeno. I sada mi radimo tu renovaciju tako što uletimo u stan i radimo. I sada nam padne taj posao u vezi baš u vreme kada je Božić katolički. I mi radimo pred Božić katolički i onda me on zove, a na primjer Božić je na primjer te godine, ajde kažemo, pao u sredu. Znači bila je, ja mislim, neka sreda, znači u sred nedelje je bio taj pao i njihov, što bi se reklo, katolički Božić. A ovaj čovjek s kojim sam ja radio je brat Branko Jeftović, predsjednik organizacije srpskih četnika Ravna Gora za Australiju, inače rodom iz Kragujevca, jedno selo kraj Kragujevca, znači jedna četničina da ne može veća da bude srpski nacionalista do daska. I on, znači mi trebamo sada radimo i on mene zove i kaže mi telefonom i kaže, ej, slušaj, ajde sutra nećemo da radimo, kaže, ovima je ovdje ovaj katolički Božić malo tu i ubaci neku psovku i ajde, kaže, ajde da ispuštujemo, ajde živimo u ovoj državi, ajde preskočit ćemo sutra da radimo, pa radimo u četvrtak. Ej, tu ti pričam priču da mi koji smo na tom radiju na sav glas pričali ono što treba da pričamo o Vatikanu kao najvećem srpskom neprijatelju u istoriji, o papama kao zločincima kakvi se ne rađaju i o toj crkvi koja nas je uništavala najviše, pa opet, pazi, opet ajde praznik mi je obeležavaju oni na taj dan
dan Hristovog rođenja, ajde ne možemo pravimo sranje, možemo je, taj dan da ne radimo. To smo mi uradili. A mi ovdje u rođenoj zemlji, pati, u rođenoj zemlji na Vaskrs, koji je veći praznik od Božića, ima i tu da je Vaskrs ubedljivo najveći praznik hrišćanski, na drugom mjestu je Bogojavljanje, pa onda možda dolazi Božić, da mi na naš najveći praznik hrišćanski ovdje sami sebi ne poštujemo. Pati, sami sebe ne poštujemo. A evo, da smo ljudi, ko što je to i ovaj brat Branko Čepi, mi bi trebali da poštujemo čak i ove druge, a ne samo sebe, ali mi ni sebe ne poštujemo. Eto, to sam znači kao. Odlično, ja bih se time završio. Ja nisam za Keniju, samo što mi smo radili na katolički bošti. Ne, odlično si to, baš si sam i ono, sami sebe ne poštujemo. Ništa, ajde, izvini. Izvini, idem da zarađujem pare, čekam me kod crnice. Ajde. Ajde.